danas smo krenuli u drugo polugodište, vratili smo se u školu koja je renovirana i potpuno spremna za dolazak dece. Đaci su u svojim školskim klupama i po njihovim reakcijama vidimo da su veoma zadovoljni, da im je lepo i što je najvažnije veoma toplo. Viši razredi idu u prvu smenu koja počinje od 8 časova, a niži razredi od 1. do 4. Idu u drugu smenu koja je sa početkom od 1:30. Za učenike putnike prevoz je obezbeđen iz Molovina, Sota, Bikića i Berkasova.